Dobar dan svima. Evo, gledam ovu salu i razmišljam koliko je internet napredovao. 1997. godine smo ovde na internetu, na Kopaoniku pravili prvi internet seminar u kome smo govorili kako ta izgleda tehnologija i da kažem šta je to. Ali evo stigli smo da kažem dalje i sad treba da govorimo u stvari još malo o tome čiji je taj naš internet koji je da kažem toliko porastao. Za početak bih vas pozdravio sa ovim prvomajskim urankom, koga slavi ovako, da kažem, radno, ko na internetu, ko u prirodi. I što je Milo rekao, sad je vreme za neke prvomajske šale, ali mi ćemo probati ipak da se koncentrišemo na radni deo, znači ne samo da slušamo njegov tweet od jutros. Tako da mi ćemo govoriti u stvari čiji je taj naš internet, ko su to oni, ko smo to mi, kako je vlasništvo sadržaja, na koji način, da kažem, mi učestvujemo u tim globalnim procesima i koji naši ljudi i zašto odlaze tamo, ko dolazi nazad i prosto na koji način, da kažem, sve to zajedno funkcioniše. Mislim, naravno da je dobro da se malo prvo bolje upoznamo. Pored mene je Danko Jeftović, on je već 2 godine direktor registra nacionalnog internet domena Srbije. Na našoj IT internet sceni poznat je još od 90. godina, od pojave prvih PC računara, kada je otvorio firmu Jugodata, koja je bila jedan od prvih naših računarskih brendova. Takođe, jedan je bio od osnivača internet provajdera Sesam Pro. Protekle decenije nas dvojica smo učestvovali dosta u reformi registra nacionalnog internet domena. I sudbina nas je ponovo spojila, tako da on je, kao što sam rekao, već 2 godine direktor, ja sam počeo da radim u registru godinu dana i ono što je još bitno da znamo za Danka je da je pre mesec dana izabran u upravni odbor Evropske asocijacije nacionalnih registara internet domena Centar. To je organizacija koja okuplja 60 nacionalnih registara, ne samo u Evropi, već i širom sveta. Članovi su recimo Kanada, Izrael, Japan. I ona kao takva predstavlja jednu od najuticajnijih organizacija u oblasti internet domena. Hvala, Slobo. Slobo Markovića ne znam koliko treba posebno predstavljati, on je već 15 godina tu, da kažem, u srcu našeg razvoja interneta i formiranja IKT politika. Slobo je bio osnivač Centra za razvoj interneta, danas radi u Ronicu kao, kako se to zove, savjetnik za IKT politike i odnose sa internet zajednicom, znači on je vaš čovjek na neki način kod nas, a ovako malo formalnije obučen zato što će i ovde voditi neki panel o e-upravi, pa da kažem mora se, znači i za 1. maj se zradi. Ono što je isto tako zanimljivo da je Sloba član MAGA, to je Multi-Stakeholder Advisory Group, to je jedna organizacija koja ima 55 uglednih stručnjaka iz celog sveta i koja direktno savjetuje generalnog sekretara Ujedinjenih nacija u vezi procesa upravljanja internetom i MAG kao grupa je organizator IGF-a, Internet Governance Foruma, koji na svetskom nivou upravo, da kažem, diskutuje o ovim stvarima. Tako da ja se nadam da ćemo mi biti prosto dobri sagovornici da vam to prezentiramo. Dobro, sada kada smo se malo bolje upoznali, preći ćemo na priču o domenima i zašto su oni bitno za ono što je moje na internetu. Pa evo, ja bih to krenuo ovako. Kad govorimo o domenima, mi u stvari, da kažem, počinjemo od toga ko su korisnici interneta i zašto su oni tu. Korisnici interneta su tu da bi videli neki sadržaj, koristili neke aplikacije i uopšte pristupili nekim servisima. Ali vi ovde koji se nalazite u sali, a i tipični današnji korisnici interneta su mnogo više od toga. Vi tweetujete, postujete, kreirate sajtove i, da kažem, kreirate neki sadržaj. I sada mi, da kažem, bismo hteli malo par reči više da kažemo od toga, evo Slobaće, čiji je taj sadržaj uopšte? Pa on je prividno naš. Zapravo, kada se prijavite na društvene mreže, vi prihvatate opšte uslove i u skladu sa njima ti sadržaji koje postavljate na društvene mreže su praktično vlasništvo tih mreža i oni mogu da rade sa tim šta hoće. Pa ili ima iko, kad je kliknuo na I agree, na tamo Google-u, LinkedInu i tako dalje, ili ima iko da je pročitao sve te uslove, osim naravno Ptikija koji se javio, a znao sam da će se javiti. Hvala. I da kažem, po tim uslovima mreža raspolaže sadržajem, ali može i da ga obriše, imamo slučajeva. Da, osim brisanja, ono što je dodatno loša stvar jeste što
mreže naravno bez nekih naročitih konsultacija sa vama mogu da promene način svog funkcionisanja ili da potpuno zatvore servis. Tako da smo imali slučajeve da recimo u poslednjih nekoliko nedelja smo imali najavu Google Plusa da potpuno menja način svog funkcionisanja. Ja sam video pre par dana na Twitteru da je Telekom odlučio da promeni svim korisnicima e-mail adrese sa open.telekom.rs na mts.rs. A takođe imamo situaciju da nešto što se nama danas čini kao normalno, a to je da je Facebook najveća mreža, to nije bilo tako uvek, naravno. Neki od vas koji duže koriste internet setit će se da je pre društvenim mrežama dominirao MySpace. Neće ni Facebooku potrebati do veka i tako dolazimo do onoga što je zapravo suština, a to je da je posjedovanje sopstvenog domena zapravo najbolja stvar za očuvanje vašeg cyber identiteta. Ja, na primjer, imam registrovan domen jevtović.rs. Ok, imam i jevtović.com, ali rs, sad više pričamo o njemu. I na taj način ja kontrolišem svoj cyber identitet. Znači, ja imam jednu trajnu e-mail adresu koja je na mom domenu i koju ja mogu da kontrolišem. Pristup, ja trenutno na tom domenu i nemam neki poseban sajt, nego sam ga prosto preusmerio na društvenu mrežu gde kačim neke slike, moje rodbine je malo i porodica rasuta po svetu, pa je to prilika da se vidimo, ali suština je u tome da kontrolom kroz moj domen koji je registrovan na mene, ja imam jedno trajno prisustvo koje mogu da u potpunosti kontrolišem. Kada imam moj domen, on je moje vlasništvo i sadržaj na njemu je pod potpunom kontrolom. Slobo, ti si imao neke primere? Nisam imao neki primjer, ali hteo sam da te pitam, pošto si ti direktor registra internet domena, da li bi možda mogao da nam objasniš kako zapravo sistem internet domena funkcioniše u pozadini, ispod haube? Pa dobro, to je sad malo, da kažem, i više tehnička priča koju smo probali kratko da pripremimo na sledeći način. Svi mi znamo da je u stvari internet jedna mreža svih mreža, koja je napravljena da ne zavisi ni od jednog pojedinačnog segmenta i sigurnosti njega. Ali sa druge strane se često zaboravlja da u srcu interneta postoji jedan prilično centralizovani sistem, to je sistem domain name sistem, odnosno sistem naziva domena, skraćeno DNS, koji u stvari, da kažem, omogućava upravo ove domene i imenovanje na internetu koje mi svi koristimo. Inače bi se morali da koristimo neke tehničke brojeve, nekih IP adresa koje ne odgovaraju ljudima. Znači, praktično, ceo taj sistem se bazira na jednoj tabeli koja se nalazi u osnovi sistema i u kojoj su upisani takozvani domeni najvišeg nivoa, kao što su .com, .rs ili slično. I tu je upisano koji je registar, na primjer, za .rs, da je to ranici gde se nalaze ti tehnički serveri i tako dalje. I sad, kontrola nad tom glavnom tabelom u stvari omogućava kontrolu nad svim internet domenima u svetu. I praktično to je jedan hijerarhijski sistem gde promenom upisa vi možete da kontrolišete sve domene pojedinih celih zemalja ili da kažem praktično da kažem sve domene na svetu. A onaj koji kontroliše tu tabelu je zapravo ICANN, to jest Internet korporacija za dodeljene nazive i brojeve, neprofitna međunarodna organizacija registrovana u Kaliforniji. ICANN zapravo okuplja u okviru sebe veliki broj zainteresovanih strana koje su zainteresovane za stabilno i pouzdano funkcionisanje DNS sistema i donosi pravila koje uređuju kako taj sistem funkcioniše. Međutim, tehničko sprovođenje u delo tih pravila sprovodi jedan sektor ICANN-a koji se zove IANA. A si ti sad u stvari hteo da kažeš da taj domen koji sam ja rekao da je naš, u stvari nije naš, nego je IANIN? Pa on je naš i upravo je naš zahvaljujući tom sistemu koji je otvoren i baziran na poverenju. Naime, kada sam pričao o svim tim zainteresovanim stranama među koje spadaju veliki registri internet domena, korisnici interneta, vlade država takođe i mnogi drugi, oni se zapravo debatuju u okviru ICANN-a i ta debata se odvija po principu od ozdo na gore. Znači, nikakva rešenja se ne nameću od ozgo na dole, kao što je to kod nas u zemlji popularno. Dakle, prvo se debatuje, onda se kroz to dolazi do najboljih rešenja i jedino na takav način obezbeđuje se da sistem bude stabilan i da se održi to poverenje. Da, ali da kažem, ono što se upravo sad trenutno dešava u svetu je proces o kome, da kažem, ti možda i znaš malo više, to je proces, da kažem, ove IANA tranzicije, gde sad dolazi do te promene u upravljanju. Da, iz istorijskih razloga, naravno, ta internet zajednica u okviru ICANN-a nema punu kontrolu, da tako kažem. Iz istorijskih razloga, budući da je internet nastao u Americi,
nadzornu funkciju nad tim cijelim sistemom ima američka vlada preko organizacije koja se zove NTIA, to jest Nacionalna administracija za informacije i telekomunikacije. Međutim, i tu se menjaju stvari i ona je najavila proteklih godinu dana da planira da prepusti praktično u potpunosti kontrolnom DNS sistemom. Taj proces se zove JANA tranzicija i on je bitan zbog toga što je zapravo ulog internet kakvog danas znamo. A to je internet u kome jedna adresa upućuje tačno na jednu lokaciju. Kada bi došlo do sloma tog poverenja i kada bi došlo do sloma ovog sistema, svaka veća korporacija ili svaka država mogla bi da napravi, da se proglasi autoritetom za adresiranje na internetu i da praktično dovede do raspada interneta kakvog danas znamo. Tako, na primjer, sajt Nova Energija koji svi vi znate, kada otkucate to iz Srbije, pristupili biste ovom sajtu, ali bi, na primjer, u okviru korporativnog interneta neke korporacije to možda vodilo na neku potpuno drugu adresu. Tako da je vrlo bitno da taj proces bude otvoren, ali i da mi možemo da učestvujemo u njemu. Znači, da ne bi internet izgledao ovako zacrnjeno, mi pokušavamo da kažem, učestvujemo u procesu i da obezbedimo da proces, da kažem, na globalnom nivou funkcioniše, koliko je, da kažem, naravno moguće u našoj meri. Da kažem, u tom smislu, RNIC direktno, da kažem, učestvuje u tom procesu i prosto i mi smo delegirani, da kažem, nekim određenim organima i reći ćemo, da kažem, malo više koje su svi stvari koje mi možemo da uradimo. Ali možda je bilo zanimljivo da se, pošto smo sad stigli opet do RNIC-a ovoj priči, da ti kao neko ko je u tom procesu reforme, da kažem, u stvari duže vremena, da kažeš par reči o tome kako je počelo sve. Pa sve je počelo naravno od U domena, to jest od kraja 80. godina kada je Akademska mreža Jugoslavije bivše dobila domen. Ali prava priča zapravo kreće od pojave prvih internet provajdera u Srbiji sredinom 90-ih. Naime, tada su mnogi ljudi poželili da prave sajtovi, da razvijaju sadržaje, ali to nisu mogli da urade, zato što su postojala ograničenja u registraciji domena. Naime, samo firme su mogle da registruju domene, samo jedan domen po firmi, a registracija je trajala i po nekoliko nedelja. Zato se internet zajednica u Srbiji, znači oni koji su zainteresovani za razvoj interneta, slično kao ovim procesima koje sam pominjao da funkcionišu na globalnom nivou, tako je funkcionisalo i kod nas. Znači, sastali su se predstavnici internet provajdera, hosting provajdera, ljudi sa akademske mreže koji su održavali registar internet domena, uključujući predstavnike države, i tokom 6 godina razmišljali i razgovarali o tome kako da uspostave novi sistem registracije nacionalnih domena. To se desilo 2006. godine kada je osnovan RNIC i RNIC je prijavio ICANN-u za dodeljivanje RS domena 2007. a 2008. 10. marta je počela registracija RS domena koji danas možete da registrujete u neograničenim količinama brzo i lako. Znači, nekada je Torbica morao da ide po kineskoj pijaci i da skuplja opečatirane one potvrde od njih da bi mogli da iskoristi njihovu firmu da registruje svoju domen, pošto je bilo to ograničenje. Tako je, sada toga nema više. A danas, da kažem, RNIC je nacionalni registar internet domena koji ima skoro 90.000 registrovanih domena. RNIC je nevladina, nedobitna, neprofitna, kako bismo mogli reći, fondacija, koja je jedna stručna organizacija koja upravlja nacionalnim registrom i koja, pored toga, pošto je nedobitna višak onih sredstava koje ostvaruje procesom registracije, ulaže u stvari koje su od zajedničke koristi internet zajednice i uopšte, da kažem, građana Srbije, odnosno najviše ulaže u razvoj interneta. Slobo, opet bi možda ti mogo da kažeš kako je stvar RNIC organizovan? Vrlo kratko. RNIC-om upravlja konferencija suosnivača, to je zapravo nešto kao naša skupština. U njoj se trenutno nalazi 67 suosnivača, to su uglavnom kompanije koje se bave internetom, internet provajderi, hosting provajderi, u druge organizacije iz oblasti IT-a, međutim, tu se nalazi neki koji nisu vezani direktno za IT, kao recimo pravni fakultet, elektrotehnički fakultet, dobro, on jeste vezan, ali opet nema veze. Konferencija donosi najbitnije dokumente koji su vezani za način registracije RS domena i bira upravni odbor od 7 članova koji postavlja ovde prisutnog direktora, koji upravlja kancelarijom u kojem nas ima 12. Tako da mi smo jedna organizacija koja je potekla iz internet zajednice i koja je odgovorna internet zajednici i jedan od bitnih elemenata te odgovornosti je javnost rada. Mi smo jedna prilično transparentna organizacija. Na našem sajtu, na primjer, možete da nađete sve zapisnike sa svih. Javnost rada je delimično otežana. Evo tebi ovaj pa ćemo.
Eto, zlotvori, dušmani. Možete da nađete znači, zapisnike sa svih sednica, sa sve odluke organa RANIC-a, sve dokumente, izveštaje o finansijske planove, finansijske izveštaje, kvartalne izveštaje o radu direktora upravnog odbora i tako da se bolje upoznate sa organizacijom. Nabaviti drugi. Ali ono što sam ja htio da iskoristim priliku, to je da prosto, pošto je Sloba pomenuo tu konferenciju suosnivača, odnosno skupštinu, nju čine firme, odnosno domaće privredna društva i preduzetnici koji su zainteresovani da se učlane na konferenciju suosnivača i da odatle praktično aktivno učestvuju na politikama RANIC-a kao fondacije koja upravlja domenima i učestvuje u razvoju interneta. Znači, svako ko je zainteresovan može uz neku godišnju naknadu koja iznosi samo 100 evra da postane član te konferencije suosnivača i da direktno svojim odlukama, da kažem, utiče na to kakva će biti politika registracije domena i kako će RANIC raditi. Ja vas prosto pozivam sve koji imate firme koji ste zainteresovani za to da dođete do našeg sajta, pogledate informacije o tome, da kontaktiramo i prosto dođite. Bićete prepoznati kao aktivni član internet zajednice, bićete prepoznati kao neko ko želi da doprinese i da učestvuje u razvoju. Sa druge strane, ako nemate firmu ili ako niste zainteresovani, i dalje možete da učestvujete, znači možete da pratite ono što mi radimo, zapratite naše društvene mreže, dođite na sajt, pratite brojne akcije koje se dešavaju. Evo, na primjer, više puta smo pomenuli sutra u 3 sata u maloj sali gore će biti PTTRS, jedan edukativni program i tako dalje. Druge stvari koje radimo. Prosto tu smo za vas. Osim, naravno, osnovnog posla koji je vezan za pouzdano i stabilno upravljanje registrom RS domena, RANIC, kao što si pomenuo, bavi se i drugim stvarima koje su vezane za podršku internet zajednici. Jedna od tih stvari su različiti skupovi, kako međunarodni, tako i lokalni koje organizujemo, pa možda bi bilo dobro čujemo nešto o tome. Pa evo, pomenut ćemo par. Na primjer, za početak Centar, udruženje evropskih internet registara, gdje sam sad ja član upravnog odbora, je organizacija koja je za nas jako važna zato što saradnjom sa njom razmenjujemo najbolju praksu i učimo kako u stvari treba da vodimo naš registar koji je jedan od najmlađih u Evropi. RANIC je do sad organizovao više workshopova, odnosno radionica centre. To su 2011. godine smo imali administrativni workshop, 2013. smo imali security workshop, 2014. smo imali marketing, a ove godine, izvinjavam se, pravimo radionicu na pravna pitanja. Znači, to je jedna vrlo zanimljiva tema. A u okviru naše konferencije Dan internet domena Srbije ove godine smo napravili jedan regionalni internet forum koji je okupio 40 predstavnika nacionalnih registara iz regiona. Bili su tu gosti iz Slovenije, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore, Rumunije, Bugarske, ali ne samo oni. Bilo je predstavnika međunarodnih internet organizacija kao što je ICANN, kao što je Centar i takođe predstavnika državnih institucija. Pre 10 dana u Beogradu je organizovana organizacija RIPE NCC, je imala svoj skup za jugoistočnu Evropu. Organizatori ovde su bili SOX Serbian Open Exchange i RANIC, i to je bila fantastična prilika zato što se skupilo preko 300 mrežnih inženjera. RIPE je inače organizacija koja se bavi IP mrežama i koja dodeljuje IP adrese za teritoriju Evrope, Bliskog istoka i delom Azije, i prosto na neki način je taj skup u dobroj meri stavio Beograd na mapu značajnih organizacija u tehničkom smislu internet infrastrukture. Dobro, ajde sada da vidimo malo ono što sam već pomenuo, a to je naš tradicionalni skup koji se održava svake godine, Dan internet domena. Pa hvala ti na prilici da ja kažem za DIC, zato što je to meni omiljena tema. DIC je skup kojim smo mi izuzetno ponosni. Ove godine je 6. put održan. Održava se tradicionalno na Dan internet domena Srbije, to je dan kad je počela registracija RS domena, znači 10. marta. I ove godine DIC je imao 2 dana zbog ovog regionalnog foruma, ali u suštini onaj prvi glavni dan je bio odlično posjećen. U sali smo imali preko 350 ljudi, preko 3.500 ljudi na streamu, i tradicionalno DIC se sastoji od 3 bloka. U prvom bloku ove godine smo govorili o ovoj javnoj tranziciji, zašto je to najvažnija stvar trenutno u svetu. U drugom bloku obično govorimo o nekim temama koje su zanimljive zajednici. Ove godine smo govorili, na primjer, o e-trgovini i bio je jako dobro posjećen panel. Prošle godine smo razgovarali o globalnim novim GTLD-evima, pre toga o upotrebi ćirilice na internetu i tako dalje. I treći blok je isto tako jako zanimljiv zajednice zato što neke od najzanimljivijih projekata na srpskom webu, na .rs i .srb domenima predstavljamo i pomažemo prosto, da kažem, dajemo im visibility i vraćamo na neki način, da kažem, zajednici stvar oko toga.
Osim toga, RANIC svake godine u oktobru organizuje u okviru Evropskog meseca sajber bezbednosti. To je mesec koji je proglasila organizacija Evropske unije za informacijnu bezbednost ENISA. Mi učestvujemo u tom mesecu bezbednosti jednim skupom koji je ove godine nazvan Internet bezbednost 3 u 1, koji smo kasnije, nakon tog skupa, ponovili još nekoliko puta na različitim univerzitetima pred oko 850 studenta. Što se tiče internet bezbednosti, RANIC takođe je u procesu formiranja tima za prevenciju i odgovor na sajber bezbednostne incidente, a mimo teme internet bezbednosti, ali opet vezano sa mrežama, RANIC podržava zajednicu koja se zove Grupa mrežnih operatora Srbije, to jest RSNOG. Prosto sve su to neke inicijative vezane za infrastrukturu koje mi smatramo izuzetno značajno. Ali ono što vama ovde može biti možda najzanimljivije, to je projekat 4P. To je projekat koji postoji od 2010. godine i to je program pomoći projektima popularizacije interneta. Sam pogodio? Otprilike. Da. Međutim, projekat je zanimljiv i ove godine ćemo ponoviti poziv za projekte koje sofinansiramo. Znači, mi sofinansiramo parama zanimljive projekte, a postoji mogućnosti potpunog finansiranja projekata ukoliko su oni neprofitni. Znači, prosto pratite naš sajt, javite se sa zanimljivim stvarima i prosto da pravimo zanimljive nove sadržaje na domaćem webu. Osim toga, RANIC se takođe bavi i podržavanjem raznih skupova, kao što je, na primjer, ovaj, a pravimo i događaje posebne vrste. Jedan od takvih, da tako kažem, pilot događaja je projekat pitajte.rs. Radi se o događaju koji će biti održan sutra, ovde, gore u sali Malo jezero, odmah posle ručka, u periodu od 3 do 7 uveče. O čemu se radi? Naime, RANIC je svakodnevno u kontaktu sa velikim brojem internet profesionalaca i njih 12 veličanstvenih, žigosanih, doveli smo sada ovde na Kopaonik. I oni će vam pričati na teme koje su vezane za organizaciju vašeg uspešnog nastupa na internetu. Teme koje će pokriti su vezane za otpočinjanje posla, knjigovodstvene teme, poreske teme, teme vezane za branding, stvaranje sadržaja, analitiku i generalno unapređenje biznisa. Ono što bih vas pozvao sada jeste da postavljate pitanja, kako sutra uživo, tako i u međuvremenu preko sajta Pitajte.rs ili preko Twitter hashtaga Pitajte.rs, a za one koji budu najkreativniji u tim pitanjima delit ćemo ove masivne punjače za mobilne telefone. Ima i spoljna kutija, ono unutra je punjač, ali je 5000 i dalje. Da, 5200. U svakom slučaju, hvala vam puno na ovom vremenu koje ste izdvojili da nas čujete. Prosto, RANIC je nastao iz zajednice, artikulira interese zajednice i radi u korist zajednice, bavimo se domenima, ali bavimo se podršci razvoju i tu smo za vas. Pitajte.rs. Pitajte.rs.